Dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje podcasta Zadnja klupa. Ponovo se vraćamo na sportske teme. Gost novog izdanja je Petar Radojičić, košarkaš iz Ljubovije. Sa njim ćemo malo da razgovaramo o njegovim početcima, aktuelnoj situaciji, odnosno dosadašnjoj karijeri, novom ugovoru. Petre, dobro nam došao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Petre, evo za početak malo da nam se osvrneš, kad si počeo da igraš košarku, zašto baš košarka? Pa eto, ne bi znao da kažem tačnu godinu, a bio sam klinac, košarka je došla tako prirodno. Visok sam najviši u razredu bio, pa kao fudbal igrao kao i svi klinci, video to ne ide, ono, tako da ono nekim prirodnim tokom kao košarka, ajde košarka, probao, svidalo mi se, što se kaže, ušlo u krvi, evo, do dana danas, tako da. Malo se osvrne na omladinsku neku karijeru, gdje si sve igrao, koje lige? Zanimljiva priča, počeo sam u Ljuboviji, pa se klub ugasio, pa sam u Bratuncu nastavio. Tu sam trenirao par godina, onda, koliko se sjećam, da, u Bratuncu sam igrao dve sezone možda, tako nešto. Onda sam aktivirao ponovo klub u Ljuboviji, onda sam se vratio u Ljuboviju. I posle toga došao poziv za slobodu Užice da odem, tako da to je već možda bila osmi razred, završetak osmog razreda, nisam se još opredelio baš da odem. Onda sam završio prvu godinu srednje škole u Ljuboviji i onda sam otišao Užice u slobodu. To bi bilo neki veliki korak koji sam napravio, tako da... Nakon toga Sjedinjene Američke Države i koleđ. Promijenio se dva, u stvari tri koleđa na neki način. Kako je izgledalo u Americi? Je li bilo teško se prilagoditi na početku? Šta ti je bilo najlakše, šta ti je bilo najteže? Zašto si uopšte otišao na koleđ? Da li je razlog bio što možeš da uskladiš školu i ove sportske obaveze ili je nešto drugo postojalo? Pa jedno i drugo. Da, promijenio sam tri koleđa. Moj odlazak... tamo je bio prevashodno zbog košarke. Ja sam ubeđen bio i znao da je to najbolji put za košarku, da ću najviše napredovati. Malo sam i bio iskreno razočaran nekim potezima prve lige, tad sam bio u Slobodi, igrao sam prvu ligu, Vladimir Đokić mi bio trener i tako to. Nedavanje šanse mladim igračima, sve to... nekako je poguralo mene da ja napustim i da odem za Ameriku. Tako da prve godine sam otišao u Ameriku u Lamar College, to je malo mesto Port Arthur kod Houstona. Prvi kontakt s tim, to mi je bilo, nikada neću zaboraviti, to je bilo prvo ono, ajde, banalna neka stvar, vrućina, Texasu, to je nešto neopisivo. I onda kontakt sa svim tim internacionalcima, strancima, I to neki moj bio prvi utisak u Americi. Košarka je prebrzo se igrala. To je taj junior college na kojem sam išao. To se jako poznato je jako jer je dosta tu afroamerikanaca. I lopta je bukvalno jedna lopta i to se trči, to je skakanje, to je... Mislim da bi to čak najviše doprinilo kasnije u karijeri, što se trčanja, svi su se žali na trčanja, to je bilo tamo normalno. Tako da, posle tog Lamara, prve godine, drugu godinu sam imao pauzu, imao sam operaciju leđa, tako da imao sam redshirt te godine, nisam igrao, dolazi treća godina koju se vraćam tu, igram jako dobru sezonu, double-double, dolaze jako dosta ponuda D1 univerziteta, par univerziteta iz Texasa, par iz Illinoisa, Kent State se pojavi tu s nekom pričom, vamo tamo, i ja na kraju završim Texas State, D1 univerzitet, mid-major, završim tu, posle nekog kratkog vremena, neke nedoumice i neki nesporazum s trenerom, se raziđemo i tako ja završim D2 univerzitet sa St. Mary's u San Antonio. Na neki način sve ovo što si proveo u Americi je bilo u Texasu. Tako je, 5 godina u Texasu, vrućina,
lepo vreme, 20 stepeni zima, ništa, ništa hladnije. Kako izgleda život na američkim univerzitetima? Je li kao na filmovima ili je još gore? Pa jeste, jeste. Imaju te party škole. Ja baš Texas State nisam ni znao da je to party škola i kao svi, kao to ti je party škola, tu se samo izlazi, izeza se, partija se. Ali stvarno je tako, kao na filmovima, što tiče toga, je baš kao na filmovima. Znači ima i neki koji nisu, a ima i neki koji su baš onako... I izvan tih filmova što sam me prikazati, tako da... Jesi li u Americi naučio da nigde ne ideš pješke? To da, da, u Americi je pješke nigde, to su sve, ljudi se čude, gledaju te, čudno te gledaju, ono... Ja idem, ja i drugar idemo pješke i sad su oni u čudu vide dva čoveka od dva metra koji idu pješke i oni svi staju i zagledaju nas kao kako, zašto, tako da, na kraju i mi smo išli autima, tako da... A šta si završio od škole tamo? Koji je to bio smjer? To je bio exercise and sport science. To je kineziologija oko sporta, tako da to mi je bio major, to sam završio. Nakon tih 5 godina u Sjedinjenim američkim državama došla je prva profesionalna sezona. Bio si u Španiji u Santanderu. Koji su utisci iz te prve sezone? Je li bilo teško privići se nakon... potpuno drugačijeg stila života, nakon potpuno drugačijeg načina funkcionisanja u prethodnih 5 godina? Pa, znaš kako, nije. Nisam, navikao sam se brzo, zato što ipak sam ja iz Evrope, ipak se igra neka evropska košarka koju sam ja najviše navikao i najviše voleo, ono, igram na centra igram i onda je lopta dole i onda mi to nije bio problem da se naviknem, iskreno, nije mi bio problem. Utisci su jako dobri, ono, Španija, lepa zemlja, lepa klopa, lepo se živi, svako, živi lep život, tako da, sunčano, Santander, ono, prelep grad, tako da mi je to bilo jako lepo iskustvo dok korona to nije prekinula, tu sezonu. Što se tiče košarke, zaljubljenici u sport kao i kod nas, isto tako, možda više malo u fudbal nego u košarku, ali jako, jako ozbiljni zaljubljenici, tako da je bilo baš prijatno iskustvo, dolazak iz Amerike u Španiju. Na neki način i Santander, to je neki sjeverozapad Španije, to je Asturija, ako se ne varam, blizu onog baskijskog, biskajskog zaliva. Da. Kantabrija, da, ne Asturija, Kantabrija. Da, da. Kasnije si igrao u Albaceteu za La Rodu, to je prethodna sezona, kako je tamo bilo? Je. Evo vidimo i dres ovdje. Da, bilo je dobro isto, ne mogu se žalim. Drugačiji mentalitet, drugačiji opet se osjeti tu. Jako dobra košarka si igrala, imali smo dobre saigrače, dobre trenere, tako da imao sam i tu par ljudi koji su iz... nacionalnih timova, lupom iz Čada, to me baš bilo, nikad nisam susreo s nekim iz Čada, reprezentativa Čada, tako da je bilo zanimljivo, bilo je jako dobra sezona, uspješna sezona, bilo je malo, te sezone bilo malo napeto jer je izlazilo se iz korone, nisu znali kako šta, niko timova nije znao kad se počinje liga, da li će se početi liga, koliko će trajati, zbog svega, zbog korone, zbog svega što se izdešavalo prethodne sezone, tako da... Imao si te sezone također dvocifren broj poena u prosjeku, ako se ne varam. Da, tako nešto, mislim, 11.6, prosječno 11 poena, 6 skokova, tako da... Posle te sezone usledio poziv Baskonije B tima. E to da se posebno osvrnemo, Baskonija, sistem koji je dugogodišnji Euroligaš, tim koji je bio i na Final Fourovima, osvajali su i evropska takmičenja nešto ranije, tamo 90-ih. Kako je to sve izgledalo u Vitoriji ili kako ga oni zovu, Gastajci? Jeste, da, oni to na njihovom baskijskom Gastajc, Vitorija Gastajc, da. Pa isto jako prijatno. Svaki deo Španije ima svoj neki određeni duh. Jako prijatno je bilo, sistem je jako dobar, kao i na koleđu, sve ti je napravljeno, tvoje samo se pojaviš da treniraš, da radiš kako treba i imaš svoju ulogu u tom nekom sistemu, nije to kao lupam u Albaceteu ili na Santanderu, pak je bilo ovo malo veća organizacija i onda si tu u sistemu to, znači imaš tvoje obaveze, imaš tvoje zadatke, imaju ljudi tu koji su
perspektivni, mladi i ovaj, dosta se gura mladi igrači. To je jedna mašinerija koja ima trenutno možda jedno 300-400 igrača koji su u svim selekcijama njihove. U svakom slučaju, treninzi sa prvim timom sigurno jako važno iskustvo. Dakle, to su momci koji su izuzetno kvalitetni igrač. Šalili smo se tamo i za Vida Bulbina i za Fontekija, za neke od košarkaša koji su tu. Da, pa da, ovaj, normalno da su ti treninzi jako lepo iskustvo, tako da lepo je to bilo i nezaboravno iskustvo, tako da kratko trajalo godinu dana, ali dobro, jako nezaboravno iskustvo. Upoznao sam jako zanimljivih ljudi, upoznao sam sve reprezentativce, to su mahom svi reprezentativci svojih država. Tako da, susret sa Nevenom Spahijom, koji je jako prijatan čovek, susret sa Duškom Ivanovićem, koji na drugu ruku kontra, ovaj, pošto je on bio prethodno trener Baskonije na početku, pa je otišao, i onda Neven Spahija. Tako da, jedno lepo iskustvo i dosta toga pomoglo u mojoj karijeri, da ti treninzi i te odluke koje sam donao. Jesi li imao priliku da odeš gledaš neke evroligaške mečeve? Da, imali smo sezonski ulaz, tako da sam sve gledao, sve sezonske mečeve, ove evroligaške mečeve sam gledao, tako da tu smo sedeli iza klupe, ono, sve sam pogledao, sve do jednog sam pogledao utakmice, nisam jednu propustio, možda sam propustio neku ACB, Fuenlabradu, tako nešto, jednu sam propustio, ne znam koju. Ovaj, meni je to bilo zanimljivo, jer ono, sve utakmice sam ispratio. Mi je zanimljivo da ljudi koji su u klubu ne idu na te utakmice, kao ma ne mogu. Ja sam baš sve ispratio utakmicu i bilo mi onako baš zanimljivo. Znaš, gledaš, dolazi ti, ne znam, Zvezda, pa Fenerbahče, pa ovo, pa ono, mislim, ima tu i Srba dosta, pa se posle utakmice i vidiš i tako da... Tri godine u Španiji, koliko sam učio španskog, a koliko baskijskog za godinu dana? Tri godine u Španiji, španskog sam učio dosta, pričam ga, razumem, pričam, ne mogu baš da učim sada, da imam, da sam na fakultetu na Španiji, ne bi mogao, ali normalna konverzacija može. Baskijski ništa, baskijski dve reči, Hirokua, trojka i eskere kasko, što znači hvala, tako da to je to što se tiče baskijskog. Nakon te sezone, evo sada ova ljetnja pauza, prije nekoliko dana novi ugovor. Ideš iz ove neke mediteranske klime, ideš u arktički pojas, u norveški Tromso. Ili Tromso, zavisi kako ko govori. Da, pa zanimljivo je to kod mene što nikad nešto nisam neki sredinu imao uvek. Ili radim ili ne radim. I onda iz Španije, iz Teksasa, gde je 40 temperatura, dolazim u Španiju gde je isto mediteranska prijatno sve, i sad Tromso. Tako da, ovaj, dođe vreme da probam i tako neke stvari. Egzotika, volim tu egzotiku, uvek je nešto to. Tako idem gore malo da vidim kako je Northern Lights, ta Aurora Borales i te, ovaj, vreme, to vreme isto, zanimljivo mi je, tako da, ovaj, da vidim kako će to da biti ove sezone. Jedan od košarkaša koji je igrao u Bratuncu prethodnih sezona mi je rekao, pošto je on prešao u jednom trenutku, ja mislim, iz Paoka, kažu u Solunu, 30 stepeni, naredni klub, Jenisej iz Krasnojarska, dolazi na aerodrom, minus 30. To je taj neki pasir. To je to, pa da, to vidjet ćemo. Gledam, pratim sad temperaturu, mislim da je sad tamo 16-17 stepeni ovde, 37 tamo je 16-17, tako da možda mi čak to i bude prijalo, ne znam, vidjet ćemo. Ja volim i hladnu temperaturu, iskreno. Pošto si ljubitelj ribolova, možda će biti prilike malo da ribariš, Norveška poznata po ribolovu. Tako je, to već sam sve to proverio, kako, šta, gde može da se ribari, to da se peca, tako da zanimljivo mi je to isto jedan veliki faktor koji će mi u slobodnom vremenu biti šta mogu da radim, pored stvari koje, hobija i to, ribanje. Ali biće duge noći, boga mi zimus. Biće, da, biće. Čuo sam, trener mi odmah zvao, rekao mi je samo da te upozorim da ne bude da dođeš pa da kažeš, da mi kažeš, nisam te upozorio, da,
traju 22 sata, koliko se mi čini, 2 sata samo sija sunce i to neki period nešto. Dobro, evo sad u ovom periodu je obrnuto. 22 sata dan, tako da nadam se da će to malo uhvatiti, to me zanima da vidim i to i jedno i drugo da vidim. Znaš li šta o Norveškoj ligi, ako se ne varam, oni imaju 10 timova u takmičenju. Da, 10 timova imaju. Mislim da je Gimli je prvak. Gimli je najbolji, da. Da, prvak. Imao sam par drugara koji su igrali tamo. Čampara Ljubomir sad igra za Vojvodinu, on je igrao tamo prošle sezone. Petar Kutlašić isto drugar koji je igrao isto tamo već 3-4 godine. Tako da, mislim da je sistem ide, koliko sam upućen, da ide tri runde se igra. To je neki 27 mečeva. Tako da, to je neki sistem. Znam da je Tromso jedina ekipa koja je na severu, sve ostale su dole južnije, oko Osla, tu na nešto. Naputovat ćete se. Pa dobro, da, sve će aviona biti, tako da nema tu. Mislim da je malo predugo je to, skoro 2000 km da se putuje autobusom, tako da. Mislim da je Tromso čak jednom i bio šampion Norveške, ako se ne varam, tamo negdje 90-ih. Da, da, jeste nekad. Ajde malo se osvrnemo i na neke ovakve košarkaše sa kojima si igrao. Pričali smo o Niku McAuliffe sa Novog Zelanda koji je, gledali smo ga sad skoro na 3x3 svjetskom prvenstvu gdje igrao za Novi Zeland i protiv Srbije. Kažeš da ste dobri drugari. Da, baš smo dobri drugari. To je, upoznao sam ga, to je možda i prvi čovjek kojeg sam upoznao kad sam otišao na St. Mary's univerzitet. Bukvalno je Maor, pravi Maor i taman ten i zanimljiv lik, jako upoznali smo se tamo, odmah smo kliknuli kao drugari, družili smo se 2 godine, smo zajedno igrali, družili smo se konstantno, ima tu neku dozu lucidnosti, voli trojke da šutira, onako, zanimljiv je jako lik, može dosta se nauči od njega i ima tih nekih stvari iz maorske kulture koje se meni jako sviđaju, radili smo haku, ono. Ima neka priča da je on, kad sam ja pokušao njega da pitam da radimo haku zajedno i da me nauči, on je rekao dobro, može, ali ja moram da pitam mojom plemenu nekoga, to je to. I ja, meni to ništa bilo jasno, nije, ali dobro. I 2 dana kasnije mi kaže, mogu, rekao je i taj iz plemena, da može da ja tebi pokažem to. Kako bi to bilo zanimljivo, čuvaju do svoje tradicije i pitaju i ne sme to baš tako se prenosi. Tako da eto, kako smo radili par puta ja i on, on više nego ja naravno. Jeste li dobijali te utakmice? Pa jesmo, imao neka energija je tu, ono, ratnička energija, to je nešto neopisivo. Imali smo tako kamate kaura, tako neke izraze koje oni imaju. Zanimljivo, jako zanimljivo. I da, on je vratio se na Novi Zeland. Baš pred utakmicu sa Srbijom smo se čuli, on me zvao i pričali smo baš dan pre toga, tako da čujemo se konstantno i jako, jako jedan dobar dečko. Ima jedna priča isto da je kako kod nas napunio 18 godina i sad ti imaš punoletstvo, kod njih to nema, kod njih 21 godina i sad ti pravi Maori dobijaju tetovaže porodice i sad je on otišao kući na 4 dana iz Amerike, to je San Antonio, on je putovao, ne znam, San Antonio, možda New York. Da, tamo Belim. Da, on je putovao 2 dana. I bukvalo tih 2 dana on je prvo tamo i 2 dana još tamo se istetovirao. On je došao i imao tetovažu tako preko celog grudi, ramena, leđa i sad on meni pokazuje, to su sve linije one nekako izgledaju i to sve, ovo je za mamu, ovo je mamina, ovo je tatina, ovako, onako i meni to zanimljivo jako. To je, mislim, kultura njihova, tako da. No, to je interesantno, upravo to sam pomenuo iz razloga što košarka dakle ne donosi samo sportski taj dio, već upoznaju se ljudi, upoznaju se kulture. Ako se uzme nešto iz svake što je dobro, svako je veliki dobitak. Tako je, pa da, napravi se taj neki spoj dobrih stvari, uzme se iz svake kulture po nešto, iz svakog dobrog čovjeka vidi se nešto. Da, baš, to je baš zanimljivo. Nije samo košarka kao sport donosi, naravno, ima benefita i sve to, ali U svakoj zemlji koju sam bio posjetio video, sam izvukao nešto, video nešto novo, naučio nešto novo, tako da, zanimljivo. Ono što si još pomenuo, to je ta diploma, svakako jako važna. Da. I ako kad prestaneš da se baviš košarkom, imaš neku osnovu, odnosno imaš, da tako kažemo, tu određenu struku u kojoj možeš da tražiš eventualno sebi. Tako je, da, pa to je, to mi je bio cilj nekako kad sam išao na univerzitet, jer
ok, košarka se može igrati danas do sutra, nikad se ne zna kad će povreda neka se desi ili kad će da se samo jednostavno prestane igrati košarka. Tako da morao sam se obezbedim na neku stranu da završim neki fakultet i da imam neku diplomu. Tako da to ja mislim velika, velika prednost univerziteta u Americi. Jer ne možeš, ako imaš loše ocene, ne možeš da igraš. Odmah te teraju da učiš, ne možeš da igraš, a sad ćeš da učiš, pa kad naučiš, onda ćeš da igraš, a ti si došao da igraš košarku i tebe onda to najviše pojede što ti ne možeš da igraš, i onda ti sedneš i stvarno učiš da bi završio. To je nivo ucijene kao prvi razred. Pa da, ali uspeva i radi posao i super je, znaš, ono, nikad... Sad kao kod nas, kako bi to funkcionisalo, imaš loše ocene i sad učiš košarku. I kao mama i tata kao ne daj ti igraš košarku, pa sad, znaš, na kraju dana popuste, ali ono nema, ne možeš da igraš košarku, to ti je granica, moraš da imaš preko toga i to je to. Ne samo, nije to univerzitet, to je na NCAA nivou. To je dano, nivou kompletni koledž, koledž asocijacije, ne samo košarke, tako već je, i futbal, sve ostalo. Svih sportova, da, to je jako dobra organizacija. Jesi se oprobao u bejsbolu i američkom futbalu, to nisam pitao. Jesam malo bejsbol sa drugarima, tako, posle sezone malo smo igrali. Tako da, američki futbol, ono, bacali smo loptu, tako, to nam je bilo, nismo igrali kao neko pravi meč, ali smo igrali kao flag futbol. To je, da, to je sa onim, jel tako, izvlačenjem onih... Da, se ne bi povređivali, stavi se majica ili parče nečega, stavi se tu na šorc, i onda taj koji ima loptu nosi, ako ti skinu to, ti spuštaš loptu, ovi imaju napad i tako, igrali smo to. Zanimljivo je. Samo što je meni je zanimljivo to da igram, a da gledam, malo mi je to, pauzu pravi, stane, seci, napad, traje 3 sata, američki fudbal, tako da... Ajde, prije nego što završimo razgovor, uspio sam malo da te dovedem ovdje u najtoplijem dijelu dana, to nam je najveći nema problem veze. Nekako, ali koliko je značila podrška recimo porodice, pretpostavljam da ti je to možda i najznačajnije nešto. Pa naravno. Bez toga jako teško bi bilo. Veoma teško bi bilo i znači mi uvijek što imam podršku svoje porodice i znam uvijek da mogu da se vratim i uvijek znam da tu neko stoji iza mene. Tako da sve ove korake što sam napravio do sad su zahvaljujući moje porodici naravno i svim mojim najbližima tu koji su mi pomagali. Petre, hvala na odvojenom vremenu za gostovanje u našem podcastu. Nadamo se da ćemo pričati i na kraju ove sezone u Norveškoj. Možda neki trofej da se donese iz Norveške pa da i njega stavimo ovdje na ovaj sto. Svako, još jednom veliko hvala na odvojenom vremenu. Hvala tebi na pozivu, možeš što da ne, može još jedan podcast i trofej, što da ne. To je bilo sve za ovo izdanje podcasta Zadnja klupa. Dakle, razgovarali smo sa Petrom Radovićićem, košarkašem iz Ljubovije. Mogli ste da čujete, dakle, bio je u Sjedinjenim američkim državama, potom je bio u Španiji 3 sezone, sada ide u Norvešku. U svakom slučaju, jedna onako zanimljiva priča, kao i sve u našem podcastu. Pozdravljamo vas za ovu sedmicu, a vi nastavite da pratite podcast Zadnja klupa i naše kanale, odnosno kanale Ups Media. Veliki pozdrav! Ovaj sadržaj se realizuje zahvaljujući podršci Bosne i Hercegovine Resilience Initiative, projekta kojeg implementira Međunarodna organizacija za migracije IOM, a kojeg finansira Australska razvojna saradnja.